Tada ono što ćemo sad mi napraviti samo na brzinu, tek toliko da imam je onaj mač i to će biti mač od ovog čuda. Bam, zvink, tank, tung, tung. Ima čest unutra. What? Okej, hvala puno, kako ono brzo prebacujem sve? Kako brzo prebacujem? Ne mogu, ugušću se, umirem. Umirem i to sve zbog ovog tu metala što sam htio uzeti. Nemoj... Gledaj, tamo dole su neke ove. Tribe, raspravljaju o nečemu. O čemu pričate vi? Pukla mi pickaxe. To si ti, okej, dobro je. To si ti, ja sam već... A kako? Kako? Si smotan, sad ću ti meni crknut ovdje, još ćeš... Sad vi ovo. Pobjegao je. Ja sam mislio da je ovo pametan potez. Ja ću se ubit, ja ću se ubit. Ne, neću! Pametan sam! O, umrijet ću! Umrijet ću, brate, mili, umrijet ću! Oh my god, ovo tako nije dobro, e. Ovo tako nije dobro, znači ja na neku foru trebam izaći van. Ovo mi se ne sviđa ni malo, ne! Ma... Oh my god! Šta hoćeš ti, hoćeš batina? Ovo je tu lik još uvijek, ništa ne može, ovo je mi je pobjegao. Vidi tamo kao šta raspravljaju, sigurno raspravljaju o meni, e. Tko od vas, šta ti biješ od mene? Tko od vas ima neke dobre stvari za ponuditi? Ti, Blacksmith, jel imaš išta?